Poznate ličnosti koje su nas blokirale. Ili otpratili sa društvenih mreža. Part 1. Ajde, Ančić, ko ćeš prva? Ajde, ja ću prva. Aca Lukas, period 2019. godine, zato što je uzeo matricu od jedne K-pop grupe za pesmu, ona nešto koja je išla I ti si ga isprozivala, jel da? Ne, i uglavnom on je psovao decu koja su rekla da je ukrao tu matricu i ja sam rekla kako je to sramota ponašanje da on tako vređa bukvalno decu i on me zbog toga blokirao, a ja sam isto tada bila dete, tako da shame on you, Lukase. Dobro, dobrodošao na listu blog. Mene je otpratio Milan Stanković, a realno pratio me baš dugo, iskreno, ali dobro, mislim, nema veze kao šta, živi smo ljudi. Pohvalio me skoro kad sam bio u Zvezdana Granda, to mi je baš bilo drago, tako da generalno Milanu je sve oprošteno, realno, on je iznad vremena, realno. Apsolutno, njemu je sve oprošteno. A da, lajkujte za par